Vreme za koleginice sa našeg radija. Da vidimo Lilju i Tamaru. Dobro jutro. I Tamara, evo ih sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo nas. Kako ste? Razbuđeno, probuđeno, neki smo možda pospani, nismo. Ne, ja znam da Tamara ustane rano, bez obzira što radi ovoj malo kasniji termin. Ali, reci mi, da li si pojela sve one čokoladice od 8 mata? Aha, prošle nedelje. Imam ih još u torbi. Aha, ti bila je. Pazim, ne jedem baš sve odjednom, ovako malo ostavim. A dobro, ima si, da. Mogla si, za 8. mart možda prekršiš, znaš. Tamara, obavezno sljedećeg 8. marta da se prijaviš da radiš taj dan, s obzirom na to da Milenko za minut stiže tu kod vas do prvog sprata i donosi čokolade. Čula sam. probala nisam, ali sam čula. Evo imam ja u torbi, pa ću ti dati da probaš. Da, super su čokoladice. No dobro, evo, možemo da pričamo o tome o čemu će biti reči posle 9 sati na našim talasima. Tamara sa vama do 13 sati i ono što je aktualno jeste godišnji koncert baletske škole u Novom Sadu i to ne samo jedan. Jeste, i danas nekako sam ovom uključenju odlučila da stavimo akcenat na kulturu i na te lepe događaje. Jedan od njih je svakako taj koji si ti spomenula, tri čak koncerta baletske škole, i to je sada, možemo reći, već tradicionalno, sada i u koncertnoj gradskoj dvorani se sve to održava. I zapravo tri su zato što svaki odsek ima svoj koncert. 23., 25. i 27. marta odsek za savremenu igru, zatim odsek za klasičan balet i za tradicionalnu narodnu igru. Tako da u tim terminima svaki odsek će praktično prikazati sve ono što su učili, radili tokom tih godinu dana. A zatim sledi veliki koncert baletske škole sve zbirno 16. aprila u Srpskom narodnom pozorištu. Govorit ćemo detaljnije o programu u našoj rubrici povodom, dakle šta je to, šta će biti sve prikazano, i nekako napomenuti da to nije koncert kako mnogi percipiraju samo za roditelje, prijatelje, učenika i učenica, nego je ozbiljan koncert i zapravo svi su pozvani, tako da ćemo malo o tome govoriti, ali i koliko je važno generalno za baletsku školu da ima ovakvu vrstu nastupa, zato što su to sve budući profesionalni baletski igrači, umetnici, i važno je da već sada imaju tu vrstu nastupa, a s druge strane važno je i zbog profesionalne javnosti koja bude u publici, pa se onda isto tako upozna sa novim generacijama, novim trendovima i tako dalje. Dakle, to će nam sve biti teme, nećemo samo najaviti koncert, nego ćemo pričati generalno o baletskoj školi, ali i prijemnom ispitu koji je takođe sada u aprilu. Najmlađi mogu da se prijave, pa šta je sve potrebno, i o tome ćemo zahtevan obavestiti. Poziv. Da, jeste. Zaista zahtevan, koliko lep, toliko zahtevan, ali nekako eto za nas koji uživamo i gledamo baletska umetnost je onako zadovoljstvo sve to pratiti. Tako je. Možemo da iznemo još jednu priču o kulturi. U pitanju je naša pozorišna rediteljka Tanja Mandić-Rigunat. U stvari će biti reči o njenoj poeziji. Tako je, jeste. Nju smo uvek gledali, ona je zaista već etablirana pozorišna rediteljka, ali malo ko u javnosti zna da ona piše poeziju, i upravo je izdala treću knjigu poezije u izdavaštvu izdavačke kuće Lom. Bila je predstavljena u knjižari Boulevard Books, tako da ćemo upoznati zapravo tu njenu stranu. Nećemo se pričati sa njom o pozorišnoj režiji, nego upravo o poeziji, a poezija je zaista vredna čitanja, tako da eto, naša koleginica Tatjana Novčić-Matijević sa njom razgovarala, to je već u 9:30 u našem programu. Eto, izdvojili smo neke priče o kulturi koje ćete slušati danas u prepodnevnom programu, ali naravno tu je još tema i tu je odlična muzika i nećete pogrešiti ako budete uz Radio Novi Sad ovo prepodne.